scenograf uvijek odabere najljepši deo Beograda da tu živi. Dobar dan svima. Dobar dan, drago hvala što... Drago mi je vidjeti vas ponovo, posle koliko godina? Posle 15. 15 godina prošlo. Da li veruš da je prošlo 15? Ja prosto ne veruš. Izvolite! Vidjet ćemo kako su izgledali delovi one emisije iz 2002. Ali ono što se očigledno ne menja su mačke, kojih ima i ovde. Danas je lep dan, pa su sve na polju na sreću. Inače bi nas gnjavile, tražile nežnosti kao i obično. Ali evo, svuda su po ovoj verandici i po zidićima. Dok je toplo, onda su napolje. A onda posle naveče ulaze unutra. Znaš šta, ovo je pravi mali raj u centru Beograda, da čovek ne veruje, ali kad je čovek jedan od najslavnijih scenografa, moram tako da kažem. Jel? Mali raj, ali više za mačke nego za mene. Ne, to su obaveze velike u odnosu na ovu kuću. Na onaj drugi deo priče, jedan od najslavnijih scenografa. Danas će biti priča o tome, na primjer, kako si Krišom snimao Marlona Branda. Biće priča o tome kako te je Johnny Depp angažovao da radiš scenografiju za njegov prvenac, ako se ne vara. Kako je Faye Dunaway iskinula cipele i dala ti na poklon. I ko su već sve te slavne zvezde koje si izuo. Dobro. Eto, to nek bude početak. Važno. Izvolite unutra. Ajte, momci. To je ta čuvena radna soba gde nastaju skice. Tačno tako. Pa ne znam što je vrednije ovde. Jerry Lewis, Donald Sutherland ili ovaj u zagrljaju sa Faye Dunaway. Najvažniji zagrljaj sa Faye Dunaway. Šali se. Pa nije, to su uspomene sa raznih filmova koje sam radio. Tu ima dosta legendi svetskog filma. Tu je i Jerry Lewis, tu je i Ridley Scott, i John Cusack, i William Hart i sve ostalo. To su neke uspomene sa snimanja filmova koje sam radio već poodavno. Ajde napravimo mali uvod. Zapravo, ovo je mesto odakle je sve krenulo. Profesorska kolonija je mesto gde si odrastao. Pa to je, jest, to je mesto gde sam odrasao. Ja sam odrasao ovde u Komšiluku, u ovom jednom parkiću u Osmana Đikića ulici. I sve kad god sam se selio, ali kad su se moji roditelji selili, selili su se u krugu od 100-200 metara, 3-4 put. Tako da je ovo bilo mesto koje smo pronašli ja i moja supruga i onda smo uzeli ovu kuću, adaptirali i eto, ostao sam u istom kraju gde sam praktično i proveo svoju mladost i svoje detinjstvo. Što je lepo. Predanje kaže, ne baš popularno pedagoški, da nisi bio baš bog zna kakav đak i da si umjesto toga brisao u Šumatovačku na časove slikanja. Pa jeste, istina je da nisam bio bog zna kakav đak, za razliku od mog brata, koji je bio i Vukovac i odličan đak i petu beogradsku gimnaziju išao i završio i studije i sve ostalo. Ja nisam baš bio tih, ja sam više voleo da se bavim slikarstvom i da crtam i da radim, tako da mi je svi dani i sve godine provedene u gimnaziji bile kao velika mora i bilo mi je teško. Ali eto, na kraju sam i upisao likovnu akademiju koju sam i završio i evo, postao sam ovo što jesam danas. Akademija je došla kao veliko olakšanje i čin slobode, jel? Pa jeste, mislim, zato što na likovnoj akademiji je dosta slobode kod studenta postoji i profesori to dozvoljavaju i forsiraju čak to, da ne bi studenti kopirali svoje uzore profesore. Obično im daju odrešene ruke, ali tu uz raznorazne korekcije, raznorazne stvari usmeravaju nas studente koji smo završili likovnu akademiju i bavimo se našim poslom. I kako izgleda taj čarobni put koji izgleda stvarno kao ono scenariju za američki film? Od profesorske kolonije do rada sa najprestižnijim ljudima u filmskom svetu današnjice. Pa kako sam završio likovnu akademiju, ja sam u stvari počeo već da se bavim filmskom scenografijom na neki način sa prvencom Gorana Markovića, Specijalno vaspitanje. Eto, na filmu sam se zbog tog i filma zadržao praktično i ostao u tim vodama. Ranije sam radio i na televiziji, u pozorištu, nešto malo, ali me to nije privlačilo, niti me je zadržalo. Ali film sam, nekako kako sam uskočio film, tako sam i ostao, sam mislio da i mislim i danas da je to pun pogodak i prava stvar kojom ću da se u buduće bavim. Delikatesna radnja je bila prekretnica, ja? Jeste, to je bila prekretnica i za moj odlazak u inostranstvo, jer to je prvi film koji sam praktično realizovao u inostranstvu. To je bio mali film. Produkcija je bila Konstelacion iz Pariza, gospođa Claudie Osar. Ona je trebalo taj film da snima ovde u Beogradu, jer sam ja radio neko, koliko se sećam, neka reklama je bila, mislim, za Philips ili nešto, za nju smo radili ovde, prijavala pro filmu. I onda je ona ponudila jedan tekst, videvši da je ovde jeftinije i da ima dobrih autora, ponudila da radi taj film ovde. Međutim, mladi reditelji kojima je to bio prvenac film,
nisu se osmelili da dođu ovde i da rade i onda je film bio stopiran. Pa ja sam već skice počeo da radim i neke crteže. Posle godinu dana je taj film krenuo u Francuskoj i onda su oni mene pozvali da radim taj film i da dođem sa skicama u Pariz i ja sam došao i na obostrano zadovoljstvo smo uradili taj film kako treba i taj film je dobio najveće nagrade, između ostaloga nagrade i najveće za scenografiju na festivalu, ne za festivalu, nego me dodeli Felixa u Berlinu. Dobio je film, ajde značajnu tu nagradu, to je naš evropski Oscar za scenografiju. Dobio si ti zapravo nagradu za scenografiju. Evo ga ovde. Aha. Felix, sada više ta nagrada nije takva. Ona je malo drugčija, slična je statueti Oscara, ali ovo je prva nagrada, prva godina dodele Felixa u Evropi. I tako je izgledao Felix. A Cezar? A Cezar, evo ga pored, to je francuska nacionalna nagrada koja je isto dobijena za isti film, za scenografiju u istom filmu. I Cezar je, posebno mi je drag Cezar, zato što Francuzi obično ne daju ljudima sa strane nagrade, nego su to nacionalna njihova nagrada, ali s obzirom na dobro izveden i urađen posao u delikatesnoj radnji, evo, pripala je bila meni. Kako si doživeo tu naglu slavu? Pa nisam bio svestan ja toga, mislim, ono, to sam bio mlad, pun snagi, energije, pun želje da se dokažem i sve ostalo. Tako da nije tek posle možda kad sam shvatio da su oko mene ljudi koji se interesuju, intervjue, traži i sve ostalo, tek sam onda shvatio da je to stvarno, jeste jedna od najveća nagrada evropska. I onda sam shvatio šta sam dobio na toj berlinskoj dodeli. I evo, to mi je draga uspomena i tu su sad uz mene. I to je bio povod, u stvari, da promeniš mesto boravka? Pa nije to bio povod da promeni mesto boravka, ali jedan od razloga, ne mesto boravka, ne mesto rada na filmu. Od tog filma sam praktično dobio i agenta. Agent je preuzeo te stvari i od tada je krenulo posao po svetskim studijima, po zemljama Evrope i Amerike i Kanade. Tako da sam dosta radio filmova već onda tamo. E sad, kad kažeš kao dobio sam agenta, to ovako zvuči kao da je to normalna stvar. Tvoja agentkinja je jedna od, kako kažem, najznačajnijih u svetu. Pa jeste, to je Sandra Marsh & Company. To je kompanija jedna od najznačajnijih, ajde kažem, koja zastupa najveće scenografe na svetu. Tu su i Dante Ferretti, i Eugenio Zanetti, sve velika imena svetskog filma. Ja sam u stvari pristupio u tu agenciju jer su me pozvali. Ja nisam ni znao da postoje agenti u to vreme i onda su me pozvali i rekli su da li hoćete da vas zastupamo, jer ovo su nagrade koje ste dobili, gledali smo film i sve ostalo, pa ćemo da vas zastupamo i da probamo. I jedan od prvih filmova koji sam radio za njih bio je film o Raspućinu. To je bio za HBO film koji je, eto, na svu sreću isto bio nominovan za nagradu američku Emmy. Tako da sam ušao u kombinaciju od 4 autora, tako da je to već bio pun pogodak i shvatili su s kim imaju posla i onda su praktično pristali definitivno. Ja svake godine potpisujem ugovor sa njima i taj ugovor evo je do danas. Tebe u stvari bije glas da si više graditelj nego da si scenograf, pošto za sobom ostavljaš gradove i to nekako kad čovek gleda, imat ćemo priliku u toku našeg razgovora da gledamo snimke sa raznih građevina, scenografija, što zapravo više izgleda kao neimarski poduhvat nego kao građenje scenografije. Pa ja volim da gradim, ja volim velike dekore. Ja volim pre svega istorijske filmove u kojima možete da napravite velike dekore. Ja ne volim savremen film, a ne radim savremen film, jer je savremen film uvek uz neke intervencije se dolazi do rešenja scenografskih. Ne do velike gradnje i velike dekore. Ja volim, kažem, filmove sa istorijskom tematikom i radio sam sva sreća u životu dosta takvih filmova, tako da svako može da poželi, ko je scenograf i ko je pošten prema svom poslu, da poželi takve filmove. Ja sam radio dosta filmova, kažem, sa tom istorijskom tematikom i mnogi su već danas poznati u svetu. Po scenografiji, normalno kao film, ali i po scenografiji. A to je nešto što ostaje iza vas kao neki trag i kao prava stvar koju jedan umetnik može samo da, eto, sa sanja o tom. Meni je fascinantno izgledalo kad sam videla snimke građenja Venecije,
A zapravo najtužnije mi je izgledalo kad sam shvatila da su to sve rasturili, da to nije ostalo kao nešto što je turistička atrakcija. Da. Pa svaki dekor se postaje praktično svakoga filma rušiti. Scenografija filmska je umetnost za jednokratnu upotrebu. Prema tome, uvek posle svakoga tako velikoga filma to ostane dekor izvesno vreme, par godina, dok sam po sebi ne počne da se ruši. I uruša. Druga je situacija s poslednjim velikim filmom koji si radio, to je Muhamed. Jel, gradio si Meku i Medinu, ali to je stvarno čitav jedan grad. Koja je površina? Pa to je, pre svega, taj film o Muhamedu je bio stvarno izuzetan poduhvat. To je film koji je 3 godine rađen. To je ogroman scenografski posao bio. To je možda i najveći dekor koji sam ikada gradio i koji ću ikada graditi. Mislim da se to jedan puta dešava autorima u životu i obično se ne dešava. Ali se meni pozlatilo da sam dobio taj posao i da je taj posao bio toliko velik da su mi stvarno ostavili iza sebe 2 velika grada, Meku i Medinu iz 6. i 7. veka. Manastir u Bosri, hrišćanski manastir u Bosri koji smo gradili, koji je postojao u to vreme u Siriji, koje je Muhamed kao dete posetio sa svojim ujakom. Tu je bilo nekoliko sela, tu je bilo interijera po studijima, tu je bilo svega i svačega. To su ogromni dekori i kvadratura tog velikog seta je ogromna. To je negde oko 120.000 metara kvadratnih dekora izgrađeno, samo Meka. A da ne pričamo o Medini i ostalim objektima koji su pravili. Oni su dan danas ostali tamo. To je jedna od retkih scenografija koja je ostala, zadržana kao turistička atrakcija i sad ljudi posećuju na toj transferzali od Teherana do Perskog zaliva. Na tu negde 100 km od Teherana je građena i tu ljudi u tom prolazu, na tom njihovom highwayu, obično svrate da pogledaju kako je Meka izgledala u 6. i 7. veku. Jer tragova o stvaranju Meke nema puno. Nema nikakvih referencija za koje možete da se uhvatite i da napravite repliku onakvog grada kakav je bio. Čak i Meke i Medina. I koliko traje, na primjer, grad? Znate šta, zavisi gde ste. Ukoliko ste u zemlji u kojoj postoji ta neka filmska struktura, da tako kažem, i gde postoje ljudi koji se bave filmom isključivo, to može i kraće da traje. U Iranu je to dosta dugo trajalo. Ali sa prekidima. Znate, zima kad je došla, onda smo prekinuli gradnju, tu su bili snegovi i hladno je bilo, nije moglo se nastaviti. Pa se nastavilo u proleće, pa uglavnom sve ukupno sa kompletnim snimanjem bilo je oko 3 godine, 2,5-3 godine. A Venecija koliko je građena? A Venecija je građena za 20 nedelja. Ona je napravljena za 20 nedelja. Tu smo imali dosta problema sa tim dekorom. Taj dekor je bio isto fascinantan, stvarno fascinantan. To je građeno u Luksemburgu i to je dosta ljudi odavde, dok je još Košutnjak i postojao naš filmski grad, negde oko 70-80 ljudi odavde iz Beograda je u to vreme išlo da gradi taj objekat. Uz svu pomoć iz inostranstva, iz Nemačke, Holandije, Francuske, Engleske, dolazi su ljudi, specijalisti za svoje određene poslove, tako da je to negde za 20 nedelje otprilike sagrađeno, ali imali smo tamo veliki problem zato što je sve vreme padala kiša i bilo hladno i bolje da se ne sjetim. Bilo je više vode nego što treba za Veneciju, ja? Bolje da se ne sjećam toga. Ali je napravljena divno. Napravljena je stvarno, mislim, ona je ostala još posle toga isto. Taj dekor je ostao jedno 6-7 godina. U njemu je snimljeno jedno 7-8 filmova uz adaptacije i korekcije. Ali posle toga je srušena jer je već isteklo vreme. We'll be right back.
Jel se vratiš nekada pogledaš dekor još dok stoji? Ne, ne, retko. Završena priča? Završena priča. Ma najgore je to što, znate šta, u tim momentima kada se ruši dekor, to je onda bolno. To je onda najgore. Najgora situacija. To što ja stalno tvrdim, to isto kao kada slika naslika sliku i onda dođe neko da mu iscepa. Tačno tako, mislim, to je poređenje. Onda bolje da ne prisustvujem tome, pa šta bude tu je. Ali je ostalo, na, što je najvažnije, ostaje to na filmskoj traci zabeleženo, tako da u okviru filma može da se vidi koliki je posao urađen i napravo. Kakvo se sećanje danas na, recimo, underground i na te velike poduhvate vezane za domaće auto? Pa znači što to je, vreme je veliko i veliki raspon vremenski od tada, od kad smo to radili, ali underground je bio isto jedan od ozbiljnih scenografskih zahvata. Pogotovo, dobro, to je bila, ajde, naša tematika i naš tekst i naš scenario, ali je iza toga stajala velika kompanija, Buj kompanija, koja je finansirala taj projekat. Tako da je to, i tražili su kvalitet, i tražili su da to bude film dobro urađen, tako da smo se i tu pomučili dosta i to je bio jedan isto fascinantan dekor. To je rađeno isto dosta dugo, ali taj veto film je dobio i Zlatnu palmu u Kanu. Mnogo nagrađivano, a s pravim razlogom. Nisam sigurna da bi oni ljudi koji su aplaudirali Kreki s Leptir Mašnom, koji dobija velike nagrade, prepoznali Kreku u izdanju kako smo ga zatekli u azilu pre 15 godina. Pa evo da podsjetimo gledalce kako izglede i zapravo našta uglavnom odu honorari kad su životinje. U to vreme sam se ja bavio i oformio sam taj azil za napuštene životinje praktično. To je jedan od prvih azila koji je postojao u Beogradu. Ja sam ga uz pomoć jedne naše prijateljice Zlate Korjanić kupio sam zemlju, napravio sve što treba u azilu i mi smo praktično preselili jedan divlji azil koji je postojao na Avali i praktično tad smo počeli da se bavimo, ajde tako kažem, azilom i sa nezbrinutim životinjama. E, njemu ne prilazite. Njemu ne. Ma to je... On je kuca koja je nađena na mostu Pančevačko. Bila mu je slomljena potpuno zadnji deo karlica i sve ostalo. Sad se on oporavio. Još je na lancu, ali je nepoverljiv prema ljudima i ne smiju mu ljudi mnogo blizu prilaziti. Ali ja mogu, zato što se mi volimo i zato što je on velika maza jedna. Samo mu treba malo da se oslobodi i bit će on dobra kuca. Pa svaka ova kuca ima svoju priču. Svi oni sada laju jer su željni, u stvari, ljudske blizine i da ih neko pomiluje i da neko ih na neki način da im priđe i da im kaže dve, tri lepe reči. Ima tu različitih sudbina. Evo, tu imamo jednoga slepka malu kucu koja je slep potpuno. Koja je slep, on instinktivno osjeća da je blizina ljudi tu, čuje po glasu, da, ali ne vidi ništa. On je potpuno slep, ali zna da mu mi sad prilazimo i on je jedna dobra kuca. Slepko, evo. On je jedna vrlo dobra kuca, on dobro funkcioniše u ovom boksu sa ove dve kuce stare, jednom mladom, jednom starom, i on je jedna maza velika i njega bi bilo divno kad bi neko mogao da ga udomi i da nađe sebi topli domčić, ako može, ali je potpuno, potpuno slep. Mi smo probali, zvali smo i oftalmologe, ljude koji su pregledali njegove oči, ali operacija nikako ne pomaže i nema šanse da progleda. Za sad je on tu i on je naša jedna velika maza. Taj azil je u tom momentu kada smo onu snimali emisiju od pre 15 godina, bio u začetku samo, mislim, još nismo ni znali ni gde smo, ni koji će nas problemi tek snaći i šta biti. Međutim, danas je taj azil u savršenom stanju. Ja sam taj azil predao, u stvari poklonio sam ljudima koji su se bavili zajedno sa nama u tom azilu i praktično nisam više mogao to da radim s obzirom na obaveze, duplirane poslove i sve ostalo. Nisam više mogao da budem toliko aktivan koliko sam nekada bio. Nekada sam maltene svaki dan provodio tamo i pomagao. Ali sad je to druga priča, sad je taj azil savršen, stvarno savršen. Do sad je sve betonirano tamo, tamo nema onog blata koje je bilo onda kada se došli, seća se da bio jesen, neka kiša teška je padala, depresivno izgledalo, ali sada je taj azil u finom stanju i vodi ga jedan čovjek koji je izuzetan radnik i izuzetan ljubitelj životinja, Milan Čalić, kome sam ja u stvari i poklonio moj deo azila. E, koliko ljudi oko tebe u komšiluku zna koliko voli životinje, svedoči i to da malo pa bude ubačena neka mačka preko ograde? Pa ima ih ovde dosta već u ovom mom dvorištu i u kući, ima ih dosta.
Ne brojim ih koliko ih ima, ali ih ima stvarno dosta. Imaju oni svoje mesto gde su i gde spavaju i toplo zimi i sve ostalo. Garažu sam kompletno preuredio u hotel za mace, tako da one imaju svoje mesto, ali imaju u kući dole u stanu, donjem stanu, one imaju svoje mesto, tako da ih ima dosta. Životinje se ne broje, one se vole. Kako lepo, ali ostalo malo mesta i za sve one cipele poznatih koji su... A još nisam, ja sam rekao sam sebi da ću jednog dana morati sve to da ih nekako, ne znam, postavim u neke staklene vitrinice ili ne znam šta, ali još to nisam uradio. Još ih skupljam, ima ih dosta, ali to su cipele koje potiču iz filmova koje sam radio od stvarno eminentnih i značajnih glumaca, velikana svetskog filma, tako da su mi oni uvek, te cipele su mi uvek draga uspomena svaki film koji sam radio. Ja isključivo skupljam cipele iz filmova koje sam radio i sa glumcima s kojima sam radio. Jel ti treba pomoć da ih doneseš? Pa doneću ih sam da se ne bi mučila. Mislim, ne znam gde ćemo sve te cipele postaviti, ovde. Kreko, kako ti je palo na pamet da skupljaš cipele slavnih ljudi sa kojima si radio? Pa pokazat ću vam jednu cipelu od koje je sve krenulo. U stvari nije cipela, nego ajde, baletanka. I to je baletanka bila Izabele Adjani. Jedan put smo bili u nekoj diskoteci u Parizu, zajedno bio i Johnny tu, Johnny Depp. Ja sam već na odlasku iz kluba zamolio Izabelu da skine tu cipelu i da mi pokloni. Evo, to je ta baletanka. To je ta baletanka. Da skine tu baletanku. Tu kreka i srce. Ali ovo su sve, kažem, cipele koje su vezane za filmove koje sam radio. Ajde, predstavi nam iste. Pa evo, tu su, na primjer, ovo je Marisa Tomei. To je kad sam radio War Inc. film. Ovo je John Torturo, to je Venecija. Evo, tu je Parnjak. Sa posvetama je svaka. Ovo je Faye Dunaway sa raznoraznim posvetama. Evo, Greta Skaki, to su cipelice, odnosno papuče iz Raspućina. Ovde, evo, Raspućinova pokojnog Alena Rickmana, čizma. Ovo je John Cusack iz War Inc-a. Ovo je Johnny Depp. Kaubojka iz Arizone. Da, evo, to je kaubojka Johnnyjeva. Kreka, dobro. O, Kreko, ti si bog. Veruj mi, zaista, to je istina. I onda na srpskom bilo kuda kiki svuda, da, normalno. Da, tada smo jeli kiki bombone jer je moja supruga donela u Arizonu punu kesu kiki bombone, ne znam zašto, iz Beograda i jeli smo kiki bombone i eto, to, svi su navalili na te bombone i zbog toga je to verovatno i napisano. 91. Da. Ovo su cipele iz Dine koje sam radio, ovo je Giancarlo Giannini. Inače, da si radio seriju Dina, jel? Da, seriju Dina. To je Giancarlo Giannini, to su njegove čizme. To je Donald Sutherland iz filmova Stubovi zemlje. Iz filma Stubovi zemlje. Ovo su William Harta cipele koje je nosio isto u Dini, koju sam radio. Tu imamo i Marisa, kažem, Tomei. Tu je Hilary Duff iz War Inc-a. Njene cipele, tu je Jerry Lewis, evo i njegova cipela, 91. Da li moguće? 91. Tako da, eto, to je jedan iz cipela koje ja čuvam i jednoga dana ću ih verovatno staviti u staklene kocke, pa ću negde verovatno možda ih izložiti, a možda posle pokloniti kinoteci ako budu zainteresovani. Ali je neverovatno koliko je ovde skica i dragocenosti. Gde misliš da te skice ostaviš? Pa to je samo deo skica koje su tu na ovome, kako se zove, stolu mom radnom. Ali tu ima skica koje stoje evo u ovome mom stolu, u svim ovim fijokama, to je puno skica. A dole sad kad smo bili da ponesemo i donesemo ove cipele, tamo je kompletna dokumentacija, arhivistika, skice, crteži, još milion drugih stvari. Ja se nadam da ću jednoga dana napraviti jednu veliku izložbu
koja će biti stvarno impozantna, jer ima toliko stvari da se izloži, da se napravi. Ona neće biti izložba samo skica, nego će biti neka multimedijalna izložba. Biće tu i nekih projekcija i svega ostaloga, nekih dragih uspomena kao što je ovo, sve iz filmova. I mislim da s tim praktično završim karijeru. E sad, u svemu tome što imaš od materijala koje si sačuvao, nedostaje samo nešto, a ti si glavni krivac, snimak dokumentarni o tome kako Marlon Brando uči, odnosno ne uči tekst na snimanju. Sve znaš. Sve znaš. Pa, to se desilo na ovome, kako se zove, filmu The Brave, kad smo radili sa Johnny Deppom, pošto je Marlon Brando igrao u tom filmu, uz vrlo nizak i mali honorar, jer je on inače zaštitnik indijanaca bio u to vreme, volao indijanca, pošto je Johnny Depp poluindijanac, onda je pristao da radi za minimalan honorar u tom filmu. Ali, trebalo je to, na kraju se filma to već dešavalo, mi smo snimali u Los Angelesu, u downtownu dole, u nekim prostorima, gde sam ja nešto adaptirao i napravio, i zamolio je samo da na snimanje, dok on snima sa Johnny Deppom, imali su dijalog, da niko ne ulazi sa kamerom i fotoaparatom, samo ljudi koji su potrebni u ekipi da uđu unutra. Pošto sam bio ja jedan od važnih i važnih scenograf tog posla, ja sam imao pravo da uđem tamo gde su oni snimali. Međutim, kako sam ušao par puta, videvši Marlon Branda i Johnny Deppa, kako pričaju, razgovaraju i sve ostalo, glume u filmu, došao sam na ideju da uzmem ipak kameru bezobrazno i da pokušam da bar zabeležim deo te konverzacije njihove i da je sačuvam kao uspomen. Međutim, kako sam krenuo to da radim, radio sam sa to malo mojom Sony kamerom i sve ostalo, ušao sam unutra u prostor, seo sam sa strane u taj neki polumrak, tamo je bila scena, uzeo sam kameru i zoomirao sam Marlon Branda, zoomirao sam Johnny Deppa, malo po malo, jedno drugo, i napravio sam jedan kratki materijal, isključio kameru i pokupio se i otišao. Međutim, apetiti su mi porasti, pošto su mi to snimali nekoliko dana, apetiti su mi porasti, ajde, još malo bi mogo, pa još malo, pa još malo. I to je tako krenulo. Međutim, šta se desilo? Iza samog seta postojala jedna mala sobica u kojoj su dve neke gospođe sedele za jednim stolom, malim stolom, nekom džačkom klupom sa dva svetla. Jedna je redigovala nešto, tekst koji Marlon izgovara, a ova je listala scenario i očigledno su bili u kontaktu i vezi sa Marlonom. A ja nisam znao na koji način. Dok nisam video mikrofon i dok nisam shvatio da Marlon Brando ima bubicu u uvetu. I onda sam rekao, zašto ja to ne bi sad zabeležio malo šire i napravio jedan kratki film o tome kako Marlon glumi, na koji način. I ubezobrazio sam se normalno i onda sam krenuo prvo te dve gospođe da snimam, kako sede ispod te dve lampe, kako čitaju tekst, kako govore i sve ostalo. Tu nije bilo nikakvih problema jer one nisu ni videli nikoga sa strane. Kako sam to uradio nekoliko navrata, nekoliko puta, onda sam ponovo ušao u prostor gde je Marlon glumio i ponovo sam upalio svoju kameru i snimao ga. To je trajalo 2-3 dana, pošto je ta scena bila dugačka, jer je Marlon Brando od jednog kratkog monologa napravio o sebi jedno 3-4 strane, onda je to bilo i potrajalo. I onda sam Johnny isto jedan puta rekao, kažem, Johnny, kako on promenio je sada tekst kompletan, kako misliš da će on taj tekst da nauči za dan i po? Mislim, to je nekoliko strana teksta. Kaže, vidjet ćeš. To mi je već ranije rekao, vidjet ćeš, i tek sam onda ukapirao da mu ove šapuću tekst, da on uopšte ne uči tekst. I toliko sam se ubezobrazio da sam svaki dan prilazio sve bliže i bliže. U jednog dana, to je taj poslednji dan, nije poslednji dan snimanja, ali jedan od poslednjih dana, prišao sam toliko blizu sa kamerom, ali sam zaboravio da blokiram crveno svetlo na kameri koje svetli, i on je u momentu, sedeći na onim invalidskim kolicima u kojima je glumeo, ustao i rekao, stop, rekao sam da ovde ne sme niko da uđe sa kamerom i fotoaparatom, ja više ne glumim. Izašao. Kao da me brzi voz pregazi. Tako sam se osjećao. Ja sam se pokupio s onom kamerom, pokupio se i onaj neki džemper koji sam stavio preko te kamere, napustio objekat, ušao onaj trailer Johnny-ev i čekao sad buru, šta će se desiti. I odmah posle minuti jedan ušao je Johnny za mnom i kaže, šta si to uradio? Da, kažem, Johnny, uradio sam, da sam uradio, gotova je stvar, nema tu više nazad, ali znam da nisam trebao i da je tako bilo dogovoreno da niko ne uđe sa kamerom tamo, ali ne znam šta da radi. Pa kaže, jel ti znaš da on neće više da glumi sada film?
da film, ceo materijal mogu da bacim i ne znam šta ću. To je kraj filmu. Ako sam, ne znam šta da radim, eto, ubi me sada, ne znam, evo ti kamera, evo ti sve zgazije. Kaže, znaš šta, izvadi kasetu, odneću mu ja sada na snimanje i reći ću mu da je to kaseta koju si ti snimao. Obriš. Da, ne, a rekao, a ti znaš šta je na kaseti? Pa kaže, šta je na kaseti? Pa ja sam slikao sve one gospođe iza scene i sve, kako Marlon glumi sa bubicom. Pa kaže, ti slud. I ti izbriši, kaže, odmah kasetu obriši. Ja sednem u svoja kola koje sam imao tamo na objektu, sednem i počnem da brišem, ovako su mi ruke drhtale, brišem i nestane mi baterija. Negde već pred kraj nestane mi baterija, ali sreća da je taj kraj bio samo jedna scena, malo ni o nešto pričaju. Ove gospođe su izbrisane i sve je izbrisano što je trebalo se izbriše. I ja se vratim, nisi morao rezervnu bateriju, ja se vratim u trailer. Sačekam Johnny da se vrati i Johnny dolazi u trailer. Ja kažem, evo ti kaseta, izbrisano je sve. Ovaj, odnesi mu to. Kaže, ne, ne, počeo je da glumi. Pa reku, znaš da sam ja sad sve to izbrisao? Pa kaže, ko ti kada si budala? I tako se završila priča. I od tog celog posla, celog divnog dokumentarnog kratkog filma, eto, koje je mogo da se izmontira, ostalo mi je samo malo jedno parče gde Johnny i Marlon Brando glume i vode dijalog u tom. E, znaš šta, toliko mi se smučio sad Johnny Depp zbog te priče, neću više da držim ovu njegovu čizmu. A to je takav materijal bio, ja ne mogu sebi to ni dan danas da oprostim. Majke. Johnny Depp je dolazio u Beograd. Dolazio je u Beograd i mi smo ostali u dobrim kontaktima i dobri prijatelji. Ja kad god odem u Los Angeles, ja sam kod njega u kući, u njegove kao gost i vrlo često se i čujemo i sve ostalo. I kako čovjek onda prelomi i vrati se da živi ovde? A ne znam, pa postoji neka vrsta nostalgije, sigurno. Mislim, znate, vi ste, gde god da ste u svetu, vi ste uvijek stranac. Kako god okrenete, može to biti fantastično, lepo, divno, sjajno, ali uvijek ste stranac. I taj problem verovatno vas vuče ka mestu odakle ste i potekli, odakle ste i došli. A sad kad ste se vratio ovde u profesorsku koloniju, jel svojim agentima postavljaš uslove da lokacije budu samo negde u blizini kad su snimanje u pitanju? Pa sada jeste. U poslednje vreme, da, već sam i na zalasku karijere i mislim da ću jednog dana i vrlo brzo završiti karijeru. Ali i volio bi da je normalno da je to negde u blizini, da više ne moram da putujem u neke Kazahstane, Afganistane, Irane i sve ostalo. Više bi volio da sam tu, ali ukoliko mi se ponudi neki posao koji je dosta izazovan i interesantan, sigurno je da ću otputovati i otići da uradim taj posao. Bilo bi lepo kad budeš pravio monografiju da svedeš koliko si dana u životu proveo u Beogradu, a koliko na nekim terenima i nekim zahtevnim scenografijama. To je bilo, ja kažem, moj suprug sam stalno pričao da je to pola života praktično. Ali stvarno pola života, pola našeg zajedničkog života i više od pola života sam proveo negde na terenima. Pa godinu dana ovde, godinu dana tamo, tri godine ovde, dve godine ovamo. Pritom to je vreme neko koje nije izgubljeno, ali je vreme koje nisi proveo i sa svojim najrođenim. I nisi proveo u svojoj kući, nego si uvek bio u nekim hotelima, uvek neki koferi, i uvek neka pakovanja, i uvek neki problemi, ajde kažem problemi koji se odnose na posao kojim se bavite. Ali je tačno da je, a taj posao takav, ja sam ga izabrao i odlučio se da se bavim tim poslom i to je moj izbor bio. Ne žalim se, ali mislim sada da u ovim godinama treba malo stati i svesti računa. Evo nas u Madlenijanumu u pauzi između dva čina, 10 godina od Jadnika. Ono što zapravo voliš da radiš u Beogradu, to je da ne zaostaješ u gradivu zbog toga što si dugo bio odsutan. Pa gledam da uvek iskoristim tu neku pauzu između dva filma kada mogu malo da se opustim i onda obično posetim pozorišta, odem vidim neke predstave, vidim šta se novo dešava u gradu. Evo danas smo u Madlenijanumu, jedna divna predstava, jedan divan musical, dobro se osjeća. I posle toga ćeš naravno čestitati kolegi Geroslavu Zariću. Pa kako da ne, mislim, on je moj jedan dobar prijatelj i dobar kolega, profesor, inače na Primijenjenoj akademiji i on ozbiljno i dobro radi svoje pozorišne scenografije. O mnogo čemu smo danas razgovarali, ali nekako mi se uvek čini da neće moći da poveruju gledalci da su sve one scenografije građene. Kad budu videli Veneciju, misliće da je prava, a ne Venecija iz Luksemburga. O Meki i Medini da i ne govorim. Koliko puta ljudima moraš da ponoviš da je to uglavnom sve izgrađeno, da nisu zatečeni objekti? Pa znate šta, film ne trpi improvizaciju. Znači,
filmsku scenografiju morate da verujete kada gledate film. Jer ako izgubite tu pravu iluziju uopšte u filmu, film gubi kvalitet. Filmska scenografija, ona mora da bude veristička i mora da bude što bliža realnom svetu. Ja radim takve scenografije i u mojim filmovima se te scenografije ne prepoznaju kao scenografije, već se oni prepoznaju kao deo stvarnosti u filmu. Pa ljudi kažu, bilo mu je lako snimao u Veneciji, a ne izgradio celu jednu Veneciju. Meni je jedan puta jedan moj kolega, reditelj, konkretno Srđan Karanović, rekao, kad sam bio još uvek mlad i kad su filmovi odlazili na Pulski festival, rekao, ti nikad nećeš dobiti arenu, ja znam zbog čega. Zato što tvoje scenografije se ne vide da su građene i ne vide da su pravljene, nego svi ljudi misle da su to postojeći objekti na kojima ste snimali. I to je bio potpuno u pravu. Ali ja težim tome i to je veličina svakog scenografa. Ja mislim da svaki pravi scenograf u stvari ima želju da napravi što bolju scenografiju, da se ona ne prepozna kao filmski dekor. A to je u stvari suština filma. Jer gubi se kompletna iluzija ukoliko vi prepoznate scenografiju kao dekor, izgrađeni dekor. Sad, na različit način ljudi prepoznaju tvoj uspeh. Jedna od priznanja je bilo i to što su te prestižne domaće novine uvrstile na listu 100 najmoćnijih Srba u inostranstvu na visoko kotiranom 22. mestu. Ne znam na osnovu čega je pravljena ta lista, video sam to, malo mi je smešno, ja nisam u tim vodama, ako je neko to prepoznao, dobro je prepoznao, ja se ne osjećam tako da sam toliko moćan. A ja ipak moram da kažem da u domen podnaslova ove emisije Kao sav normalan svet spada to da 22. na listi najmoćnijih, kao jedan od svojih najvećih uspeha u životu, kaže, spasao sam jednog medveda i otpremio ga u Francusku. Pa zato što sam 22. bio na listi, zato sam, pošto sam bio tako moćan, mogu sam da spasem tog medveda. Istina je, spasao sam jednog medu, staroga medu, koji je bio u zabranu jednome kavezu, koji je bio metar i po sa dva veličine, godinama je živeo tamo i taborio, zapušten i ostavljen. A gde si ga pronašao? Pa ja sam ga pronašao, radili su, u stvari, kako smo radili neke filmove, neki film u Bosni, čuo sam za tu priču. Ja tog medu nisam ni video, ali sam video fotografije i čim sam video fotografije, angažovao sam ekipu iz Francuske i ljude koji su mogli da mi pomognu u tome momentu. I tu medu smo posle toliko meseci, puno meseci čekanja, traženja dozvola i svega ostaloga, medu prebacili u Francusku i meda sada živi u jednom divnom, divnom dvorcu, odnosno na nekoliko hektara prostora, ima svoju ženkicu, jer je to praktično azil za sve napuštene životinje i namučene životinje širom Evrope i širom sveta. Tako da je meda sa tamo ugojio se velike i dobio ime Miljan, moje ime. I to je jedan od najvećih. Možete na internetu da otkucate, nađete Miljan meda, naći ćete i celu priču. I to je jedan od najvećih uspeha koje pripisaš sebi. Da, to je jedan od uspeha, zato sam na 22. mestu. Ostavljamo te da vidiš i uživaš u Jadnicima do kraja i posle aplauza vidimo se da se pozdravimo na koktelu. Hvala lepše. Za kraj ovog dana u Beogradu, uz najavu da ćemo snimati, na primer, za neko dogledno vreme, ako opet budeš na nekom zanimljivom mestu gradio neke neverovatne scenografije, šta je to što još nedostaje u tvojoj karijeri da budeš sasvim zadovoljen? Pa ja mislim da sam svoj san odsanjao, praktično, dosanjao i odsanjao. Postigao sam sve što sam i planirao, da tako kažem. A nešto što bi mi se možda moglo desiti u budućnosti, ali to je samo još jedan veliki dobar film i ništa. Uz opasku da se vidi na tebi da si čovek iza kamere, a ne ispred kamere, jer ti je nelagodno što te svi ljudi gledaju sad na koktelu. Jeste, vrlo mi je nezgodno, sad svi mene gledaju, a nemam veze sa predstavom.
Hvala ti na ovom razgovoru i na divnom danu u Beogradu, gde si pokazao da živiš kao sav normalan svet, uprkos svetskoj slavi. Hvala i tebi puno i objasnim ljudima zbog čega ovo snimamo. Hvala, momci.